Gospodine predsedniče, dame i gospodo, poslanička grupa Aleksandar Vučić – Srbija pobeđuje će glasati za predloženu odluku. Ono što je činjenica, to je da se svi ovi datumi već obeležavaju. Mi smo nedavno imali proslavu u Sremskim Karlovcima, mi smo ovde u ovoj sali pre nekoliko godina imali svečanu sednicu povodom 25. novembra. Obeležavaju se datumi koji su pobrojeni u članu 3 i u tom kontekstu mi ovaj akt posmatramo kao deklaratorni akt kojim se jednostavno samo na jednom mestu popisuje sve ono što se obeležava u autonomnoj pokrajini Vojvodini danas. Kao i svaki drugi akt i kao i svaki drugi predlog, ovo je prilika da svako vidi ono što želi, svako vidi ono što hoće. Imali smo priliku to da čujemo kako otprilike izgleda. Želim da kažem najpre da je za poslaničku grupu Aleksandar Vučić – Srbija pobeđuje i za Srpsku naprednu stranku apsolutno neprihvatljivo dovođenje ovog datuma na bilo koji način, odnosno predloženih datuma, na bilo koji način u vezu sa optužbama pojedinih poslanika kao drugim poslanicima u kontekstu nekakve nacionalne izdaje, u kontekstu odricanja od sopstvenog naroda itd. U poslednjih nekoliko godina odnosi države Srbije i države Mađarske su podignuti na najviši mogući nivo. Privredna saradnja i trgovinska razmena je svake godine sve veća. Za 2017. godinu to je 1.489.000.000 evra. I to su za nas ključne reči, to su za nas ključni pojmovi i ne mislimo da bilo ko, tražeći u ovakvim aktima nešto što u njima ne postoji, te odnose može da naruši. I želim da iskoristim priliku da se sa ovog mesta zahvalim gospodinu Ištvanu Pastoru na ličnom angažovanju i na ličnom trudu da se odnosi između Srbije i Mađarske podignu na nivo na kojem su danas. Da li to neko želi i ne želi i da li neko u tome vidi pretnju za sebe i sopstvenu politiku, politiku razdora, politiku sukoba, to je već problem za tog drugog. Što se tiče samih datuma, sve je već manje više rečeno, oni su istorijski, apsolutno su potkovani i ne vidim da bilo ko na bilo koji način može da pronađe bilo šta manjkavo vezano za njih. Ono što je za nas važno, to je da se jednostavno shvati da ni ova većina u Skupštini Vojvodine, ni bilo ko drugi, nema apsolutno nikakvu želju, ni nameru da zarad nekakvih izmišljenih priča, kalkulacija, ideja, gura u stranu sopstvenu istoriju srpskog naroda, odnosno istoriju, sopstvenu istoriju Vojvodine, sopstvenu istoriju Banata, Srema, Bačke, i da na bilo koji način tu istoriju falsifikuje. Ovo je na neki način, i ovaj predlog je na neki način i borba protiv toga. Jer je to rađeno dugi niz godina, a to se pokušava, i sada da pređem na deo koji se odnosi na predložene amandmane i amandmanima koji su predloženi od strane jednog poslanika. Dakle, odmah da tu stvari raščistimo, apsolutno nam ne pada na pamet da glasamo ni za jedan od ovih amandmana. Obrazloženje koje je dato, ne samo da je samo sebi kontradiktorno, nego u velikoj meri i uvredljivo. To što je neko negde pokušao da, stvarajući taj neki identitet o kome je govoreno ovde, vojvođanski identitet,
falsifikuje istoriju na isti način na koji se falsifikuje istorija u okolnim zemljama nastalim raspadom Socijalističke federativne republike Jugoslavije, pa smo dotle došli da se izmišljaju i kraljevi i carevi i bitke i junaci, da se prisvaja ono što pripada srpskoj istoriji. Ovde imamo jedan drugi put gde se kaže i gde se insistira na tome da je 45. se Vojvodina prisjedinila Srbiji. I sad se postavlja jedno logično pitanje, kako može nešto što se već prisjedinilo da se ponovo prisjedini? Ko je to odjedinio Vojvodinu od Srbije umeđu vremenu? I zašto su oni koji se pozivaju ono prihvatili, jer nema šta drugo da prihvati umeđu vremenu, tom razdoblju između 918. i 945. osim eventualno okupatorsku podelu teritorije Kraljevine Jugoslavije i uprave koje su formirane na području današnjeg Srema, Banata i Bačke, koje su pripadale Nemačkoj, Mađarskoj i Hrvatskoj okupacijonoj sili. Ovde se kaže kako su komunisti napravili diskontinuitet sa unutrašnjim uređenjem Kraljevine Jugoslavije, prihvatili su međunarodni kontinuitet, ali su napravili diskontinuitet u tom pogledu, pa su zato konstituisali autonomiju. Samo se ne kaže u okviru čega autonomija, u okviru planete Zemlje, u okviru Marsa, u okviru čega autonomija. Kako možete prvo da napravite autonomiju, pa da je onda nečemu prisajedinite? Autonomija nastaje na području koje već postoji. Ali nije ni to najveći problem. Problem je u tome što su drugovi i drugarice koji su ovo radili zaboravili na Baranju, koja se takođe prisajedinila 1918. godine i koja je ovom odlukom između ostalog i prekrajanjem tih unutrašnjih granica unutar SFRJ, ali koja je već bila tada, FNRJ. Dakle, prekrajanjem tih granica Baranja je pripojena Republici Hrvatskoj. Prema tome, ne znam zašto bismo to obeležavali. Ne znam zašto bi bilo ko u ovoj zemlji obeležavao vojnu upravu generala Ivana Rukavine. Zašto bi bilo ko obeležavao ono što je nastalo posle toga? A šta je nastalo, imate da vidite na brojnim mestima u Vojvodini, počev od Rajine šume pa nadalje. Na kraju krajeva, ako ćemo i ovo da tumačimo u nekom širem kontekstu, i ovo se sve obeležava samo na jedan drugi način. Tako što se žali za pobijenim narodom posle uspostavljanja ove vojne uprave. Drugi amandman je još gori, kojim se traži da obeležavamo, i valjda bi trebalo da se s posebnim poštovanjem odnosimo prema Ustavu iz 1974. i svemu što je nastalo iz njega, da slavimo i obeležavamo početak sopstvenog stradanja, jer je tim Ustavom dat znak za ono što je usledilo godinama kasnije. Pritom, ne znam kome pada na pamet i kako iko može da dođe na ideju da bilo šta predlaže da se obeležava za vreme donošenja Ustava zbog koga su ljudi hapšeni, terani u zatvor, terani na robiju, samo zato što su rekli da će da dođe onoga do čega je došlo 16 godina kasnije. Pa prvi od njih, profesor dr. Mihajlo Đurić sa Pravnog fakulteta, koji je rekao, i sad ću da citiram, da je ovo početak uspostavljanja nekoliko nezavisnih, čak i međusobno suprotstavljenih nacionalnih država. Pa je tim ustavom dato pravo veta autonomnoj pokrajini Vojvodini i autonomnoj pokrajini Kosovo i Metohija da bi se sprovela politika slaba Srbija, jaka Jugoslavija. I sad mi to treba da slavimo i da obeležavamo. Samo ne znam da li će u tom obeležavanju učestvovati 500.000 ljudi koji su zahvaljujući tom ustavu kasnije proterani sa svojih ognjišta. Za nas je ovo neprihvatljivo. Mi ćemo proslavljati datume posle kojih, i to je razlika
i time da zaključim, posle dolaska srpske, ili kako vole da kažu oni predlagači ovih amandmana, srbijanske vojske na područje Banata, Srema, Bačke i Baranje, na tom području su nastavili da žive i Nemci, i Mađari, i Rusini, i Hrvati, i Bunjevci i svi drugi. Nakon dolaska onih za čije se amandmane, čije datume predlažu ovim amandmanima, Nemaca više nije bilo, nad mađarskim narodom su izvršeni brojni zločini, kao i nad velikim brojem građana srpske nacionalnosti koji se nisu sviđali novim vlastima. Prema tome podržat ćemo. Hvala vam lepo. Hvala. Gospodin Kostreš, izvolite. Molim. Ko? Meni je jako žao što kolega poslanik je više vremena potrošio da govori o tome protiv čega je, nego o tome za šta je. To samo govori o njegovoj ubeđenosti, o tome koliko su oni i njegove kolege u pravu. Ja ću obrazložiti predloge Lige socijaldemokrata Vojvodine i kada budem obrazlagao amandmane. Ali mi je žao što nam kolega poslanik nije dao jasne razloge zašto su baš ovi datumi ili zašto je baš datum koji je vezan za obeležavanje ljudskih prava toliko važan za Vojvodinu. Zašto nam nije malo više rasvetljio tu novu političku okolnost koja će nastati posle usvajanja, ja uopšte ne sumnjam da će ova odluka biti usvojena, da se prihvata pravo na donošenje odluka o tome gde ko hoće da pripada i da će imati pravo samodefinisanja. To je ono o čemu nismo čuli ni jednu pohvalnu reč ili ni jedno objašnjenje i meni je žao. A kada mi predsednik Skupštine bude dozvolio da obrazlažem amandmane, ja ću potanko obrazložiti zašto Liga socijaldemokrata Vojvodine predlaže ova dva datuma koje predlaže. Ote, gospodin Jovanov. Ako kolega poslanik sam ne zna zašto je važno obeležavati sve ove datume, onda je stvarno džaba da mu ja bilo što objašnjam. Hvala. Izvolite, sam Kostreš. Pa eto, ne znam, ja bih baš voleo da mi objasnite. Jako bih voleo da mi objasnite i da mi tačno kažete zašto su ovi datumi važni i da mi tačno kažete, naročito ovaj 25. novembar, kako će se on u budućnosti odražavati na političku situaciju u Srbiji i u Vojvodini i da mi tačno kažete šta ste mislili time kada ste uveli jedno političko načelo o pravu samoopredeljenja i odlučivanja građanki i građana Vojvodine o tome gde hoće da budu i kako hoće da budu. Jer ako su to mogli da donesu 1918. godine, možda će moći da donesu i neki sledeći put. Ja bih molio da vam i to objasnite. Izvolite. I sad ja moram da radim uzaludan posao, lajde. Prvo, nisu se izjašnjavali 1918. građani i građanke Vojvodine, tako da vas molim da se izražavate precizno i u skladu sa istorijskom istinom, a ne sa vašim fantazmagorijama. Drugo, nakon Prvog svetskog rata je konstituisano jedno pravo koje ne konstituišemo mi danas, pravo naroda na samoopredeljenje, pa se setite ono kako je Mihajlo Pupin sa Wilsonom dogovarao granicu u Banatu i tako dalje. To što vi stalno pokušavate da napravite znak jednakosti između nečega što je bilo i nečega što je postojalo, želeći valjda pritome da unesete klicu nečega što ne postoji i što nikada neće postojati u autonomnoj pokrajini Vojvodini, kako vam kažem. Žao mi je, ali teško da to možete da uspete. Prema tome, da bih vam ja sve objasnio i razuverio sve
i razvejao sve vaše nagomilane, pogrešne pretpostavke, potrebno mi bi bilo previše vremena, a nisam siguran da bih na kraju u tome uspeo.